da vidimo kako korača ovaj mladić, da li možemo po govoru tela da vidimo da li ima samopouzdanja. Rizo Feratović, 23 godine iz Gusinja, Crna Gora, sa mnom ovde kao podrška, majka. Majka i sestra. I sestra. Da. Kome je teže kada gleda majka sina ili sestra brata? Možda ja. Misliš da je tebi, Luče? Koliko ti imaš godina? 12. I tvoj brat je za tebe veliki brat, i po godinama i po svemu, jel da? Hajmo da ga podržimo. Od prvog trena, čestitog momka, iz najbolje kuće, i niste dali da postane žena, niste joj dali da je srce vuče, ti li se drugog, to ste rekli, i to da šoldi ne rastu na grani. Nebo nek čuva, sve časte stekli, i časte za nju čuvali na strani. Ljubi sam ljubi vašu kćer, ma niste ti li marinera, Bravić, ti li ste momka na svom istu, ti li ste zeta inženjera. Ljubi sam ljubi vašu kćer, ako i ne znam di bi sada, sad kad je davno tuđa žena. Čavridi srcu da se nada. Da li je Rizo emotivno? Mnogo, baš emotivno. Ovo su pesme koje prijaju njegovom senzibilitetu, ali sad nešto potpuno drugačije. Teške boje. Da, malo drugačije. Da, misli sestra, kako će se znaći u ovoj pesmi? Pa, nadam se najbolje. Voli da igra. A ti, Lutko? Moje srce teško suzu pušta i bumba za smjer. Intonativno do koske. Evo pjevam, ja ne svjetlim, ja sjevam. Teške boje, njima ja sam devojčice, ko to bolje zna, mama ili sestra? Ja. Jel ima puno devojaka oko njega, jel da? Zamisli tek sad posle takmičenja. Koje si boje kože, Bože daj kaži, to tebi dao su laži. Ti znaš sve, tako bar govore. Hvala puno, hvala najljepše. Ja sam Rizo Feratović, dolazim iz
Gusinja, Crna Gora, imam 23 godine. Hvala. Bravo. Odličan. Dobro došao. I ti si pevao na pesmi Eurovizije, je li tako? Tako je, tako je. Gde je to bilo u? 2019. godine. U? U Izraelu. U Izraelu. U Izraelu, tako, da. Predstavlja Crnu Goru zajedno sa Željkom, tvoji Marija, je li tako? Da, da. O, predstavnik D-mola. Koliko je vas u D-molu bilo tada? 15. Ne, čekaj. Skoro 15. Ne, šestoro. Šestoro može na njenu. Tri cure i tri momka. I tri momka, bravo. Da. Dobro. Znači da je Rizo. Sad biraš. Da, polako samo. Momak je odličan. Odličan. I ja sam glasao za njega zato što s njim ne treba, nema šta da se radi. Tom filozofijom razumeš. Ima, ima. Pa tebi najbolje da uzmeš cecu, onda i miran si, bret. Šta kažeš? Izvini. Najbolje uzmeš cecu i miran si, bret. Ne možeš ništa radiš. Sam. U, imao cecu, bret, dosta. Da. I očigledno tražiš porciju više. Tebi nikad nije dovoljno. Pa i da nije, da znaš. Izvini, si, da li si mazohista po prirodi? Samo mi to objasni. Je li cecu, on se ostrvio nešto na tebe, a? Ne, on je čisti mazohista. Ma sado mazo, kad ti je mazohista. Zahtevna si cecu, zahtevna si žena. Opet sam kriv da sam rekao ne bi da radim sa cecom. Ona bi rekla, evo ko je mazohista. Ma nisi u prilici da ona biraš, ona je u stvari prijatelj. Sadista. Ona bi rekla, uopšte a što nisi. Ti ne bi radio sam? A kad sam rekao, ima dosta da se radi. Ne bi te ona to pitala. Eto, ti ja ne valjam. Eto ti, steco, radi kako hoćeš, samo radi. Ništa, Stine, sikira, ja ba radim. Ja ba radim, a ti 30 godina pajkiš. Ja sam zbrinut prije 30 godina i ne moram da radim. Dubokim snom, baby. Samo rade oni koji moraju, ja ne. Pajkiš, pajkiš. Ja sam zbrinut. Radi je i odrzu čoveka. Počećeš i da hrčeš, mili, koliko pajkiš. Pa ja, da ti gažem, ali zviljam se kad ja kad zahrčem, to se čuje dosta. To sam ja slušao. I to je u tonalitetu, ali tako? Uvek. E, a stvarno, to sam pitao i ove ranije, a i tebe, gde je veća trema, ovde ili tamo? Na onoj Euroviziji, a? Pa iskren da budem, ovdje mi je bila malo veća trema. Ovdje? Da. Ovdje? Pa tamo normalni ljudi, bre. Ko će ovdje izađe? Pa kako može to da se poredi, čoveče? Čekaj, čekaj. Tamo se, druže, boriš pa za... Pa ti si bila samo na ne Euroviziji. Ne može da se poredi, ali kad si baš ovdje siguran... Ovdje je sam, bre, Marija. Ti si pobedila, ti nisi realna da pričaš o tome. Ti si poradnik Euroviziji. On je ovdje sam. Stali tu, Maro, pa se takviči iza ovog zida, pa da te vidimo. Pa ja, meni je žao što ne mogu. Ajde, prijaviću te ja. Ne, znaš o čemu se radi? Da. Na Euroviziji, znaš, mislim, u principu, ne možeš da ispadneš. Ti si tamo, pa si tamo. Dobro, može u onom polufinalu kako da ne uđeš u finale. Kako ne može, to je borba za a život. A ovde vidi, ovde ako ispadneš u prvom krugu, vidi, da, bruka. Ali... Bruka sramota! Sale! Kako ćeš u Gusinje da se vratiš? Ali! Ponosno na ovaj put sigurno. Što ali ovde može da se vrati. Tamo ne. Tamo ne, da. Ma nije da. To i tamo je njih šest, a ovde je sam. A može, pa vratili su se. Ali Joksimović dva put bio. Kakva da. Bruka i sramota, to je sve za ljude. Šta je tako s vama? A dobro, ali ovakav pevač, znaš, nije baš jednostavno. Pa naravno da nije. Je dečko, nije on to rekao zbog toga da bi sad dao veću prednost. Nije, više da opravdam i da sebe ovo... Tamo, bre, fini ljudi, ne bi vidio ovo, bre. Znaš, ovde. Pa ja bi imao trebalo. Dobro, imaš sedam mogućnosti. Njih šestero, imaš produkciju sedmog. Prema tome, biraš... Izvoli, to ti je sad prednost kad si dobio sve glasa. Ali polako sad da vidim šta ćeš da izbiraš. Švedski sto imaš. Ja se nadam da mene nećeš izvoliti. Ne bih volio da ne radim puno. Da. Pucaj. Koga nećeš? Aha. Hoćemo redom, koga neću? Da. Ko da se ugasi? A sramota me sada rečem ko će... E, pa ne, pa moraš, vidi, postoji i takve opcije kad imaš sedam, da, ko da, mili, upali ovo, možda ćeš se ugasiti. Evo, prvo Bosanac, gospodin Bosanac sa dužnim poštovanjem. Sa dužnim poštovanjem, Bosanac ugasio si ga. Ajde, bravo. Opa. Tako, ugasio si ga. A bolje te on ugasi nego ceca, mislim, veruj mi. Drugi ko da se ugasi? Viki Miljković. Viki Miljković, da se ugasi, dobro. Treći se gasi, ko? Ana Bekuta. Ana Bekuta. Dobro. Dobro, dosta. Dobro. Đorđe, izvini. Đorđe, izvini. Znači imaš tri mogućnosti, pazi. Ceca, Marija i produkcija. Ko se sad gasi?
I ja. Gasi se svetlo na Ceca Razmatović. Ceca. I ostao je duel između Mare i produkcije. I biraš koga? Milija. Dojava. Gospodina Milija. Tako je, majstore. Tako, karijera kreće. Uzbrdo. Kakva je ovo dojava. Znači, sad mora kjeta i dekarijera. Ja li Isak Šabanoviću, kad Popoviću, te bude vidio. Pone nam backstage, da nije gore Isak. Možda gore. Da vidimo da li je. Ne, Isak je tu negde iza nekog grma 100%. Ja ne mogu da sakrijem svoju... Čak nije sačekao ni da, da ga pita zašto. Ova dojava! Nije, majko. Bote, Rio! Isak, nagrabusio si. Što ima veze, ko prije curi njemu... Pošteno. ...familija. U ovom slučaju, ko pre kandidatu njemu perika. Zna se ko vodu nosi. Ma jasno, kako ma ide? Jasno. Ma jasno je, sve pošteno. Čekaj, čekaj, čekaj. Sve Mili, pošteno. Mili zna narodnu umotvorinu. Kako glasi? Ko vodu nosi, taj kosi. Ma jasno. Ali ga je. Jao. To se u Osijeku nije učilo tako. Ko rano radi? Kiša pada prozor, ja te volim lavabo. To dođe isto, jel? Dobro, hvala, idemo dalje.